Predsednik opštine Vršac, Čedomir Živković, navodi da je samo nekoliko meseci od kada je primljen od strane ministra Vanje Udovičića uspešno izgrađena savremena atletska staza na koju se, kako on kaže, u Vršcu čekalo decenijama. Samo nekoliko meseci pošto sam primljen u kabinetu našeg ministra Vanje Udovičića, mi smo uspeli da izgradimo i napravimo ovu jednu savremenu atletsku stazu koja je decenijama čekana ovde u Vršcu. Mnogo mi je drago zbog toga, mnogo hvala ministarstvu, ministru, mnogo hvala ljudima iz Atletskog saveza koji su nas podržali u svemu ovome. Danas smo pričali o tome da za novih 5 miliona dinara koje će nam dati ministarstvo i Atletski savez da uradimo i borilišta i da time praktično zaokružimo čitavu ovu priču koja će se završiti sledeće godine, to jest otpočeti jednim takmičenjem koje će biti organizovano ovde u Vršcu. Mislim da je ovo mnogo značajno za vršački sport, za našu decu, za mlade, ali i za one koji žele rekreativno da se bave sportom i da zaista sam mnogo srećan i ponosan što smo dobili jedan ovakav novi sadržaj. Ispred Atletskog saveza Srbije i u moje ime želim da se zahvalim lokalnoj samoupravi, želim da se zahvalim gradu Vršcu koji zaista prepoznao ulaganje ne samo u atletiku, već pre svega u sport, pre svega u zdrav život, i s ovom atletskom stazom oni su zaista otvorili jednu novu sportsku epohu, a to je otvorili su put ka profesionalnom bavljenju atletike. Ja koliko sam čuo, staza nije ni otvorena, već je došlo novih 50-oro dece da trenira. Mogu samo da zamislim šta će se desiti za godinu dana, za dve godine. Mi kao Atletski savez gledamo maksimalno da pomognemo ovom gradu, jer bez jake atletike nema ni jake samouprave, to je naš stav koji zagovaramo kao Atletski savez Srbije. I naravno, veliku zahvalnost dugujemo Ministarstvu sporta koje je omogućilo da se ovaj projekat realizuje koji smo započeli pre 4 godine. Još jednom hvala i nadam se da će Vršac vrlo brzo postati jedan izuzetno vrlo jak atletski centar. Kao profesionalni sportista izuzetno mi je drago i čast mi je što sam danas došao ovde na otvaranje zajedno sa predstavnicima iz Ministarstva omladine i sporta i predstavnicima iz Atletskog saveza Srbije. Ovim ne dobija samo atletika, već uopšte i svi koji žele da se bave sportom, i grad Vršac je sada na mnogo jednom višem stepeniku. I ono što ja mogu da kažem, da će mi biti velika čast da već sledeće godine dođem na neki od mitinga koji će se ovde organizovati, i ne samo ja, već i ostali vrhunski atletičari, da se predstavimo domaćoj publici, jer verujem da će značiti novim mladim talentima koji žele se bave ovim sportom. Imamo u 3 meseca od jednog srednjeg terena i srednje staze primer kako uz dobru multisektorsku saradnju javnih vlasti, organizacija u oblasti sporta, privatnog sektora, može da jedan grad bude ponosan na svoju sportsku infrastrukturu. I ovo je pravi pokazatelj onoga što ćemo težiti u narednom periodu. Želim da se zahvalim gospodinu Milanu Popoviću koji je prepoznao značaj ulaganja u sport. Ne dobija samo sport, kao što je rekao gospodin Bekrić, dobijaju svi građani, dobija sama lokalna samouprava, sama opština, jer se pokazalo da ulaganjem u sport se povećava i turistički sadržaj, samim tim i želja za jačanjem turizma. I to je nešto što ćemo pokušavati da širimo Srbijom. Nadam se da ćemo u narednom periodu otvarati još više ovakvih staza, jer kao što je rekao predsednik samog Atletskog saveza, 50-oro dece u 7 dana koje se prijavilo za jedan Vršac u odnosu na broj dece je stvarno veliki procenat. I to je pokazatelj koliko širenjem infrastrukture sportske se pojačava i želja za treniranjem, a znamo da bez kvalitetnog sporta ne možemo imati ni zdravu naciju. Udovičić dalje navodi da je ovo primjer onoga čemu će težiti u narednom periodu, ne samo u Vršcu, već i u drugim gradovima. On se zahvalio Milanu Popoviću na njegovom prepoznavanju i razumevanju važnosti sporta i istakao da ovim projektom ne dobija samo sport, već i cela opština time što će povećati njen turistički sadržaj. Veliki broj dece koji se prijavio govori u prilog da širenje sportske infrastrukture dovodi do povećane želje za treniranje.